kvaliteta ekipe Francuske. Mi se sutra uveče sastajemo sa ekipom koja je najviši nivo reprezentativnog futbala u svakom slučaju i svesni smo kakvom kvalitetu se radi pojedinačno i timski i ovo što rade u poslednje vreme izgleda veoma dobro. Mislim da su, neću bežati od toga, igraju na svom terenu i reći ću da su favoriti u sutrašnjoj utakmici u ovom trenutku. Međutim, mi verujemo u neke svoje kvalitete, verujemo da postoje igrače koji mogu sutra da im ispariraju onako kako mi mislimo da će biti najbolje. U svakom slučaju znamo, nas očekuje na veoma težak meč, u svakom slučaju znamo da protiv takvih reprezentacija morate dati sve od sebe ako mislite da im parirate. Na kraju krajeva ovo je jedan veliki test za nas, jer kao što sam već rekao, igramo sutra večer sa ekipom koja je najviši mogući nivo na reprezentativnom nivou. Da, osvežit ćemo tim u svakom slučaju, ne samo zbog toga što mislimo dajemo šansu svim igračima, nego iz prostog razloga što mislimo da pojedini igrači radom i u nekom prethodnom periodu i radom na treninzima u prethodnom periodu i specifičnosti sutrašnje utakmice trebaju na teren. Biće više od dve izmene, biće pet novih igrača u timu i očekujem da i u drugom poluvremenu dobiju šansu neki igrači koji možda nisu imali dovoljnu minutažu. Međutim, rano je pričati o izmenama, vidjet ćemo kako će utakmica teći, u kom smeru će ići. Nama je bitno da mi pokušamo i da napravimo jedan rezultat sutra. Tako da, iako neki igrači ne dobiju šansu, pred nama su još četiri utakmice u ovoj godini, tako će biti šanse za sve. U svakom slučaju deluju, jer mi smo imali, da kažemo, dva lepa dana posle Azerbejdžana i dva dana posle pobjede u Jermeniji u ovoj takmičarskoj godini. Sigurno da je atmosfera pozitivnija, mislim da je i samopouzdanje poraslo, međutim, to će malo sutrašnja utakmica pokazati, da vidimo da li smo, kada je samopouzdanje u samoj igri u pitanju, da vidimo da li smo tu možda podigli neki segment više odnosu na Jermeniju. Kad to kažem, mislim, na neke situacije na terenu, mnogo je bolje nego što je bilo do Jermeni, ako pričamo o atmosferi i o samopouzdanju. Međutim, sutra imamo mnogo težu utakmicu, mnogo je težeg protivnika i rekao sam u nekom uvodnom izlaganju da je to odličan test za nas, gde smo mi sada u odnosu na vrhunske ekipe. Protiv kakvog protivnika igramo sutra i mislim, ne znam da li ste mislili da može to samopouzdanje da preraste u neku opuštenost. Sigurno neće prerasti u to, jer znamo da sutra, već sam rekao, utakmica kako nas očekuje iziskuje puno trčanja, poslednji atom snage i energija se potroši da bi mogli da pariramo u tom segmentu ekipi Francuske. Igrači se za to spremaju, mi se bavimo i analizom, naravno, Francuske, pokušat ćemo da neutrališemo sve njihove kvalitete koje nesumnjivo poseduju. Jednostavno, što moram tako da kažem, ali mislim da je utakmica u kojoj mi možemo, naravno, puno da izgubimo, ali ne možemo da izgubimo koliko smo mogli da izgubimo protiv Jermenije, kada je rezultat u pitanju. Nije sramota igrati ni nerešeno sa Francuskom, naravno da želimo pobedu, ali za nas bi sutra jedan bod bio, mislim, nerešen rezultat sa Francuskom sigurno bi nam dao jednu dobru sliku i dobar osnov za dalji rad. Očekujemo da se suprotstavimo maksimalno, da ponovimo neke stvari koje smo imali u nekim prethodnih utakmica, da neutrališemo neke greške koje smo imali na poslednjoj utakmici ako smo pobedili protiv Jermenije i očekujem, kažem, veće samopouzdanje nego i bolji ulazak u utakmicu nego što smo imali protiv Jermenije. Vidjet ćemo da li je to razlog, kažem, utakmica će nam pokazati mnoge stvari, ja se nadam da nećemo imati onakav strah kako smo imali u nekim utakmicama u prethodnom periodu kada je sam start utakmice. To je verovatno se sa samopouzdanjem dobija, da. Mislim da oni su informisani dobro i svi dobro znamo, imaju oni sve informacije i nema ništa tu korektno i nekorektno. Stojković nije ovde zato zbog nekih bivših zasluga, nego zbog njegove trenutne forme i nekih situacija i odbrana koje je na njegovih nastupa koje ima u ovim kvalifikacijama. To sam rekao na prethodnoj konferenciji.
Očigledno je da smo pokazali u prvoj utakmici da je Stojković opcija broj 1, Rajković sasvim ravnopravno konkuriše i vidjet ćemo u narednom periodu kako će sve to izgledati, ali je dobro da Srbija ima tri i Brkića sa nama tu, da Srbija ima tri kvalitetna golmana i kažem opet, mislim da je prošla utakmica pokazala da je Stojković opcija broj 1, međutim ne odričemo se Rajkovića, verujemo u njegove kvalitete i on će dobiti svoju šansu.